Još jedan pevač, Nikola Stjelja na 7. Makrot festivalu. Muzika i tekst? Radenko Jurošević. Aranžman? Vladan Čanić. Znači jedna dobitna kombinacija. Ti nekako sarađuješ dosta sa Radenkom? Pa 99%. Da, znači da si zadovoljan. Tako je, da. Tako je. Tako. Nije ti prvi put na festivalu? Pa nije, već 4. ili 5. godina. Da. Bile su neke nagrade? Pa svake godine. Dobro, svake koje, godine. Pa većinom je 90% neka bude nagrada publike ili tako. Sad za dalje ćemo da vidimo. Ma dobro, glupo je. Nam je da učestvujemo sad, šta će biti, kako će biti, to i nije bitno toliko, koja nagrada će biti. Pa dobro, da, festival inače služi za promociju pesama, tako da, da se čuje za pesmu. Luče nije loša pesma, dobra? Pa, to će još svi da čuju. Da. Ko je tvoje Luče? Pa, čuće se u pesmi. Da. Tako da slušajte Luče i Nikola Stjelja za vas.